Kompanije koje su bile u privatnom vlasništvu bivšeg gradonačelnika pre nego što je ušao u politiku registrovane su u Pragu u Češkoj, a dve od tri nisu imale prihode uopšte i vrlo brzo su otišle u stečaj. Kaže Marjanović i dodaje da je jedino treća kompanija imala prihod od 74.000 evra. Nakon ulaska u politiku i nakon dolaska na važne državne funkcije, Dragan Đilas je počeo enormno da se bogati. To potvrđuje činjenica da je sam prijavio imovinu vrednu 25 miliona evra. Dragan Đilas je dužan da građanima objasni kako je uspeo da za tako kratko vreme postane jedan od najbogatijih ljudi u ovom delu Evrope. Dužan je da objasni kako je omogućio svojim kompanijama prihode veće od 500 miliona evra, dok je grad Beograd propadao, zapadao u dug i ostavio gradu Beogradu dug od 1,2 milijarde evra. Marjanović kaže da je Đilas dužan i da građanima objasni kako je moguće da su kompanije koje su bile u njegovom privatnom vlasništvu ostvarivale sve veće prihode, dok su se firme i fabrike zatvarale, a građani ostajali bez posla. I za razliku od Dragana Đilasa i njegovih satrapa, Srpska napredna stranka je uvek tu bila za građane i uvek će se boriti za građane, za otvaranje novih radnih mesta, za izgradnju infrastrukture i po tome ćemo se uvek razlikovati od Dragana Đilasa i ekipe koju okupio oko sebe, koju jedino zanima kako da se ponovo dočepaju državne kase. Marjanović poručuje da će Srpska napredna stranka nastaviti da podseća Dragana Đilasa šta je sve radio dok je bio na čelu prestonice, sve dok ne odgovori građanima na pitanje u vezi sa svim malverzacijama u kojima je učestvovao.